U naselju Bela Stena u Baljevcu vatrena stihija odnala je u subotu 26 drvenih montažnih objekata različitih namena. Gorelo je otprilike 26 objekata, 26 garaža drvenih i jedno vozilo je bilo u garaži marke Jugo. Pri gašenju povređen je naš jedan kolega, ima lakše povrede desne šake. Gospođo, grad, vaša kuća je u srednoj blizini požara, ako tako mogu da kažem, neki metar vas je delio da požar zahvati kuću, kako je to izgledalo i da li imate nekakve štete? To je užasno izgledalo. Štete roletne su nam otišle sa donje strane kuće, gasili smo sa crevima, s kantama, nosili smo šta smo se snalazili, zvali smo vatrogasce, nismo ni sami znali gde se nalazimo. To je plamen bio dok sam ja spustila roletne, unutra je bila vatra, da nisu bile roletne, ja mislim da bi stakla popucala i došlo bi verovatno do havarije u stan. Da li je bilo pomoć u gašenju požara? Svi su tu stigli, ko je stigo ni sama, ne znam koga, sve ceo Baljevac je tu došao i creva smo uključivali u kupatilo i u šaktu i s ove druge strane uključevana creva, te smo gasili, ali sa crevima ništa nismo mogli da postignemo, dok nisu u zadnji moment vatrogasci stigli, te su srećom spasili pala. Jer rekla sam, požar je bio preti, ne znam ni šta pričam, stvarno sam precrkla, to je bilo užas, znači plamen je dohvatio koliko to, znači zadnja garaža do naših stana, da je se zapalila još ona do kraja, otišla bi i drva naša i kuća i eto, samo hvala Bogu Gospodu što je kuća ostala pa drugo sve šta će. Ali stres sam dobila, ne daj Bože, ne mogu se smiriti, još sam u stresu i u haosu. Gospodine predsjedniče, evo na licu mjesta, požar je ugašen, lokalizovan, vidjeli smo šta se sve dogodilo, koliko treba da budemo oprezni da se ovako nešto ne bi dešavalo, pogotovo u centru naselja. Pa eto, kažem, spletom nesrećnih okolnosti desilo što se desilo, hvala Bogu nije bilo ljudskih žrtava i to na, zahvaljujući brzo intervenciji vatrogasaca, to kažu i meštani, stvarno ovom priliku bi im se zahvalio, radili su svoj posao na pravi način. Hvala Bogu. Kažem, žrtve smo izbjegli, vozila, jedno vozilo, koliko sam vidio, je izgorelo, 25 ili 26 garaže, evo kažu, eto, na tome se završilo. Ono što možemo izvući iz svega, to je nauk više opreza. Sve mere sad koje preduzimamo, mislim, nemaju neki poseban efekat posle toga ukoliko nemaju preventivno delovanje za sve u budući. Koliko je ugroženost požara, ne treba pričati, eto, kažem, u skladu sa tim opasnostima, sa svim onim što preti od mogućnosti širenja požara, jedna od mera je i to što ćemo 10. oktobra u sredu sada dobiti jedno vozilo od Ministarstva unutrašnjih poslova, jedno vatrogasno vozilo koje je poklonila vlada Velsa. Ministarstvo unutrašnjih poslova će proslediti opštini Raška, odnosno vatrogasnoj jedinici u Raški, s tim što ćemo mi kao lokalna samouprava platiti 450.000 dinara koliko će iznositi troškovi prebacivanja volana sa desne na levu stranu. Tako da ćemo u sredu, znači, dobiti ključeve od tog vozila, trebalo bi to uručenje da izvrši premijer vlade Republike Srbije. Nadam se da će i to u onom smislu tehničke opremljenosti biti još jedna od mera kojom ćemo moći efikasnije da reagujemo, a daj Bože da ne budemo imali priliku nikada da upotrebimo sve to. Kad kažem ljudskih žrtava, mislio sam na stradale, eto, dobio sam informaciju od komandira policijske stanice da je povređen vatrogasac, hvala Bogu, lakše. I eto, ovom prilikom bi zamolio samo građane na više opreza, više pažnje i da se potrudimo da ne dolazimo u situaciju iz koje će nas vatrogasci valiti. Daj Bože da ih predupredimo. A kad dođe do toga, kažem, danas im hvala i pohvalio bih ovim putem zbog brze intervencije i zbog svega onoga što su sprečili svojom intervencijom. Ni stalni apeli vatrogasaca na oprez u rukovanju otvorenim izvorima vatre, ni zakon o poljoprivredi koji strogo zabranjuje paljenje žetvenih ostataka, odnosno strnjišta, ne pomažu da se smanji broj požara zbog kojih u trenu nestaju i ljudi i njihova dobra.